svima ljudi, dobrodošli u moj nov video, ja sam Secret Ghost, a tu je sa nama član iz kanala Pajtosi. Imat ćete link u opisu videa za subscribe na njegov kanal. Oni snimaju mnogo zanimljive klipove, a da ne dužimo tome, pređimo u klip. Ljudi, evo, krećemo da se biraju mape. I mapa je pala, a si hajs. Ja ću se probam onako da skočim visoko. A mislim da neću da uspijem. Malo sutra. Uspio sam donekle. Let's go. Mate, udari na uspjesnicu. Ok. A naš pomoćnik se zove Petar, tu je pored nas isto član Pajtosa. Ali tako, Petre? Ko voli da jede kestene? Da, voli kestene da jede. I eto, kvalifikovali smo se. Juhu. Ljudi, over and under, ja nemam pojma ovo da igram. Znači, nemam blage veze sa ovom igrom. Sjećate se iz onog klipa. Kakav noob, vrati. Ja bi mogao ovo da pređem. Pogledaj. Stavit ću vam isječak ako stignem u editovanju. Jer ja baš ne znam da editujem. To ste mogli da vidite po našim klipovima. Ali ja ne znam zašto toliko pričam. Izvini što se derem, ljudi. Nisam navikao da idem kod gostiju. Qualified. Pošto nismo se. Blago tebi, mame. Ljudi, kvalifikovali smo se tako da prelazimo u drugu. I sljedeća mapa je A nemoj da si me gurnuo sa pesnicom. Ok, neću. Jeli hoću. Ali možeš sa kopačkom. Nemam kopačku. Ej. Znam da imaš pesnicu jer sam ja danas gurao ljude. Šta, ti imaš pesnicu? Ne. Onda se... A sad Mate namjerno želi da me gura. No. Neću, brate, stvarno. Znam te ja. Ti? To se udaljimo voga, brate. Mama došla. Čuti. Znači, ljudi, ovo nije normalno. A pa i sad kad me gurne neko. A to i neko će biti Matija. Op. Neki to spada. Upa! Dodge. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svideo, a mi se vidimo u sljedećoj.